Reci mi, Kristijane, zbog čega si odlučio da sa svojim roditeljima dođeš iz Teksasa u Zaklopaču? Ja sam ceo život živeo u Americi i sa 16 godina sam odlučio da se preselim u Srbiju. Ja sam poreklom pola Srbin i po ceo život sam obožavao srpsku kulturu i baš mi je zanimala ova zemlja. I nisam ikad u Americi baš pripadao i zato sam odlučio da se preselim ovde, tačno u Zaklopaču, zato što sam bio u Beogradu pomalo, kratko, 6 meseci sam tamo živeo i nije se meni baš sviđalo uopšte, a buka previše ljudi i nisam baš spavao dobro ovde. Prelepo je, temperatura je super, nema buka, nema kola, priroda je super i ljudi su mnogo bolji. Ti si na svom snimku na TikToku rekao da ti se ne sviđa život u Beogradu, zbog čega tako misliš? Pa tačno zbog toga da su ljudi tamo, ne sviđa mi se kako se ponašaju, ovde su mnogo ljubazni, mnogo su dobri. I... Kakvi su prema tebi u Beogradu tamo? Pa u Beogradu to su ljudi iz grada i ne znaju baš tako da se ponašaju dobro i sve to, nisu kulturni kako su ovde u selu. Znači ovde ljudi su bolji, mnogo, u trašnosti Srbije? Mnogo bolji, da. Ti ovde u tvom dvorištu imaš bunker. Imam. Kaži nam o kakvom bunkeru je reč. Pa mi smo kupili ovu kuću, već je bunker bio tu, pre 80 godina je građen, ako se nešto loše desi, ako neka bomba padne, imamo gde da živimo, ako ima neka opasnost, tu ćemo... Se ti bojiš nuklearnog rata mogućeg između Amerike i Rusije? Ja se ne bojim, ali sam baš srećan da imam gde da odem. U razliku sa onim ljudima iz Beograda, gde bi, nažalost, umrli ako padne bomba, ali ja bih mogao da uđem tamo u moj shell, u moj, kako se zove, bunker i da živim. Kaži mi za kraj, koji su vam planovi za budućnost? Pošto vi ovde kupili zemljište, šta nameravate da radite s ovim imanjem? Pa da živimo i jedan dan planiram da ovo bude moja kuća, da nađem ženu i da rastem moju decu ovde. I planiram da živim ovde za uvek, pošto mi se mnogo sviđa. Ovo je moj bunker, ovde može da se živi ako se nešto desi napolje. Ima jedna velika soba tu, ima hodnik, ima još jedna soba ovde. Može da se stavi šta god ovde, a moramo još uvek da čistimo i sve to, ali planiramo da stavimo krevet i možda WC u budućnosti. Za sad jeste prljavo, ne može baš da se živi sada, ali prostor je super.